U Srbiji odnedavno je na sve popularnijoj društvenoj mreži i mikroblogu Twitter, među mladima poznatiji kao Facebook za poznate, koji omogućava svojim korisnicima da čitaju tuđe i šalju svoje mikrotekstualne unose, takozvane tweetove. MUP Srbije je u periodu od januara do septembra ove godine na YouTube-u postavio 259 video priloga koji su gledani više od 520.000 puta, dok je stranica ministarstva na YouTube-u posećena nešto manje od 40.000 puta. Sajt MUP-a je drugi policijski sajt po gledanosti na svetu, odmah iza internet stranice Njujorške policije, a ispred sajta policije Las Vegasa. Kroz vesti Foxa, Suzana Vasiljević, šef Biroa za saradnju sa medijima Ministarstva unutrašnjih poslova Srbije. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Otkud ovolika zainteresovanosti za sajt i za videoklipove? Pa evo, u poslednjih 12 dana, znači od kad smo postavili ovaj novi sajt, imali smo gledanost negde oko 80.000 pregleda. Ja mislim da je to zbog toga što je policija Srbije do sada bila, pa recimo, dosta zatvorena. I ovaj Facebook i YouTube je dobra poruka mladim ljudima, u stvari pokušaj da se policija promoviše među tim mladim generacijama, i mislim da nam je to za sada uspelo, pošto do sada je na Facebooku ostvareno oko 3500 prijatelja, znači na našem profilu imamo oko 3500 prijatelja, postavljeno je negde oko 1800 fotografija. Mislim da naš narod to voli da gleda, zato što do sada smo to samo gledali u američkim serijama, konačno imamo priliku da to vidimo i na našim prostorima, odnosno naša policija počinje da se ponaša i počinje da radi kao što su do sada radile sve svetske policije. A čija ideja bila da se sajt osavremeni i da li planirate inovacije u Birou za informacije? Pa naravno, uz podršku ministra unutrašnjih poslova, šefa kabineta, naših kolega iz Uprave za informacijne tehnologije, ali i uz veliku podršku naših kolega novinara, mi smo došli na ideju, u stvari to je bilo već u ovom slučaju već bilo moranje, da se nešto uradi, jer savremena tehnologija zahteva brži pristup internetu, brže plasiranje informacija, tako da smo to uradili zajednički. Planiramo promene. Početkom oktobra će biti obuka 27 PR-ova policijskih uprava u Srbiji, što znači da će policija Srbije uskoro izgledati kao sve svetske policije. Hvala što ste bili gost Fox. Hvala vam.